Kada govorimo o medijima i uopšte kulturi, nekako kad to pokušamo da upletemo aktivizam, meni se čini da je danas, posebno na društvenim mrežama, nekako postalo vrlo lako i jednostavno iznositi stavove, ideje, da nekako zaboravljamo šta je potrebno da imamo da bismo mogli da podelimo ono što je u nama. I negde mi se čini da je tu ključna vrednost na koju bi trebalo ukazati taj značaj obrazovanja, zašto je važno da učimo, zašto je važno da budemo otvoreni prema svetu i kako onda to što smo naučili, otvorili i saznali da podelimo u tom online prostoru i da iskoristimo aktivizam kao tu neku inicijalnu kapislu koja će da pokrene promenu u društvu. Pa sad ja ne znam, profesore, šta se vama čini? Kako tome pristupiti? Pa ja kad govorim o medijima, ja sam uvek pomalo skeptičan. Jer mediji nisu samo mediji. Mediji su uvek nešto što se nalazi u nekom stvarnom svetu. Zato sam izmislio dve reči. Jedna govori o tome da su mediji spekulativno sredstvo, a to znači možemo proizvesti bilo koje značenje, bilo koju poruku, uspostaviti bilo koji semantički, značenski, politički, kulturalni kontekst. Ali s druge strane, postoji čitav svet koji se nalazi izvan medija, a na neki način je povezan sa njima. I ta povezanost spoljašnjeg sveta i medija je nešto što narušava spekulativnost medija. Ja mislim da je zato aktivizam važan, u ovom slučaju medijski aktivizam, jer dovešće sebe u nezavidnu situaciju. On mora da provocira granicu. Šta je granica mog govora, granica mog mišljenja, mog znanja i mog neznanja? Šta vi mislite o to? Pa tako je. Pa čini mi se da kada govorimo o aktivizmu i medijima, to se tu se zaista događa, taj neki most koji je difuzan i koji ulazi i u svakodnevno, i u digitalno, i u te neke tradicionalne medije. Recimo, kada govorimo o društvenim mrežama, one imaju neke karakteristike tradicionalnih medija, a opet imaju nešto što nikad ranije nije postojalo. Između ostalog, imaju taj element da ulaze zaista u naše svakodnevne živote, i ne samo u naše svakodnevne živote, nego i u ono što mi jesmo. Ulaze u naše postojanje, u našu svakodnevicu, u to kako mi percipiramo svoje telo, kako percipiramo sebe. I onda kada govorimo sada recimo baš o medijima, ja nekako razmišljam, pa gde će nas odvesti sada ovolika fleksibilnost koja je zaista sjajna jer omogućava otvorenost, ali jel bismo mi mogli da predvidimo neku budućnost u odnosu na medije, bili oni spekulativni, nazivali ih mi digitalnim, modernim, kako god im davali ime. Šta vi mislite? Šta će da se ono sve što nam se dešava u stvarnom svetu, preslikava se i na društvene mreže. Drugim rečima, ja kad odlučim da nekog unfriendujem, ja to radim na isti način kao što bih uradio u stvarnoj ljudskoj relaciji. Zašto? Pa zato što ona grupa Critical Art Ensemble, koja se bavila među prvima medijskim aktivizmom, ona je rekla kad se ulogujete u određeni sistem, vi tog trenutka ulazite u polje ekonomskih i političkih konflikta. Drugim rečima, ulazak u medijsku sferu, komunikaciju na društvenim mrežama, prelazak od medija na postmedije, jeste situacija u kojoj vi zapravo ulazite u stvarne društvene odnose. To što nismo ljudski prisutni, fizički, telesno prisutni, u istom prostoru, nam čini se da imamo veći manevarski prostor, ali zapravo ga nemamo. I tu se moramo suočiti i konfrontirati zapravo sa tim ograničenjima, ali i sa tim uslovima, ali i tim izazovima, iluzijom, a iluzija nije nikad ništa drugo bila nego ideologija, da mi imamo potpunu slobodu da uradimo i kažemo bilo šta, bez obaveze da dokazujemo. Ja bih se zato uvek vratio na dva mislioca ili pisca, koji dolaze iz različitih vremena, iz različitih medijskih sistema, ali su na različite načine odredili to pitanje postmedijskog. Jedan je svakako Levmanović, dobro poznati, danas i Vrapci se o njemu znaju, i s druge strane to je Felix Gattari, francuski, njega su zvali u Parizu 70. godine i 80. gospodin ne, jer na sve se bunio. Ali njih dvojica su mi veoma važna kad govorimo o društvenim mrežama i komunikaciji. Zato što obojica su obećali dve različite slike. Lev Manović govori da tehnički progres, razvoj medija, kretanje napred nam otvara novi horizont i mi smo stalno u novom, boljem svetu. Gattari je tvrdio suprotno. Mi smo uvek u većem problemu. Mi smo u većoj, ja volim slovenačku reč za probleme, težave, u većim teškoćama. A to znači mi ulazimo u svet koji treba emancipovati. I sada imamo dva verovanja.
Jedno je da tehnologija nas spasava i drugi da tehnologiju treba emancipovati. Pa da, evo, ja kad razmišljam o tome, posebno i oko cele ove prašine koja se dila kad se pojavio ChatGPT, onda smo naravno postavili to pitanje, pa šta se dešava sa tehnologijom i kako mi da se pozicioniramo, ili to zaista samo progres ili je zaista samo nešto užasno o čemu mi ništa ne znamo, što ne možemo da razumemo i što počinje da nas plaši. I opet moram da se vratim, čak i kada govorimo iz pozicije aktivizma, toj ideji obrazovanja i toj mogućnosti da sami istražujemo stvari. I ako ne znamo da sami istražujemo stvari, da pogledamo ko zna, pomenuti Lev Manović ima vrlo interesantne knjige koje mogu da se pročitaju, vrlo lako da se nađu. Mislim da i ko čita srpski i ko čita engleski može da se upozna sa tim nekim njegovim ključnim idejama, koje onda nama mogu da budu smernica kako mi da posmatramo svoje okruženje. Taj teorijski okvir koji možda nije dovoljno zastupljen danas i koji se ne smatra možda toliko važnim, bar kada govorimo o tom prostoru društvenih mreža gde svako osjeća slobodu, kao što ste i rekli, da kaže ono što misli i da zaboravi da su sa druge strane ljudi, da neke stvari koje tako radi, teško da bi baš kazao licem u lice, da se možda vratimo na taj suštinski element, koji je to okvir iz koga mi istupamo, da li postoji neko od koga možemo da naučimo dodatno, kako mi u stvari želimo da ovladavamo tom tehnologijom, šta želimo sa njom da radimo i u kontekstu aktivizma kako možemo u stvari najbolje da je primenimo u odnosu na svakodnevno, u odnosu na to neko buduće koje se naravno ne tiče nas, nego samo nas, nego se tiče i svih onih koji treba da dođu i koji mi treba možda sutra da podučavamo ili da im nešto prinesemo ili da samo budemo tu kada njima bude bila potrebna podrška da razumeju stvari. I možda je to pitanje budućih generacija i toga kako će se oni odnositi prema aktivizmu i digitalnom ključno zapravo danas, jednako kao što je ključno pitanje kako se mi odnosimo prema tome. Vi ste sad otvorili milion pitanja. Možete da odaberete jedno. A možete pokušati na milion manje jedan. Da. Drugim rečima, pitanje... Ja mislim da nam je u svemu potrebna teorija. I jednom je francuski reditelj Jacques Licodard rekao ja sam zavisnik od filma. Meni je to bila simpatična rečenica, ja bih rekao ja sam zavisnik od teorije. A to znači svaki pristup medijskom, svaki pristup nemedijskom, pristup antimedijskom, proširenom medijskom koje prožima sve oblike našeg života, od odlaska u restoran do učenja novih lekcija iz novih teorija ili novih veština, zapravo zahteva jednu vrstu teoretizacije. Pitanja zašto, pitanja kako, pitanja na koji način u određenom kontekstu izvesne ideje funkcionišu ili ne funkcionišu. I to je, zato poredim na neki način Leva Manovića i Feliksa Gatarija. Jer jedan dolazi iz alternativne racionalnosti francuske kulture post-68-aške, drugi dolazi iz alternativnih kultura, digitalnih ekspanzija i digitalnih širenja, zapravo novih oblika komunikacija. Ali da bismo videli te različite kontekste, mi ih moramo videti i pretvoriti u diskurs. Mene zato iritira, zaista me iritira kad slušam na televiziji, na radiju, kad danas mesto reči diskurs, svi koriste reč narativ. A zašto? Mislim, to je ideološki čin. Koristiti reč narativ znači ja ću vam pričati priču, prevedeno na srpski jezik, ja ću vam pričati trač. Zašto se time isključuje diskurs? Zato što diskurs podrazumeva kritičku analizu, kritičku raspravu i u krajnjem slučaju ono što vas zapravo vodi, to je pitanje aktivističkog delovanja kroz mediji ili kroz sam život kao takav. U tom smislu nama je veoma bitno da se suočimo sa tim da nismo pasivni potrošači ili korisnici. Da, GPT nije samo aplikacija s kojim ću ja da napišem seminarski rad ili tekst koji mi se ne piše, a moram nekom brzo da isporučim, to je moj posao, a nego nešto što mi koristimo sa određenom idejom, sa određenim stavom, nešto što čime manipulišemo onoliko koliko GPT manipuliše sa nama. I to je taj trenutak zapravo kritičke ili ako hoćete aktivističke intervencije. Za mene u ovom smislu aktivizam nije, ja ću vam reći, neki ispravni stav. Nije reč o ispravnom stavu. Većina ljudi će vam reći ispravni stav čak i ako ne misle da je ispravan. Ali tako, to je politički korektno. Ono što je bitno jeste da mi taj stav preispitamo i da vidimo kako deluje. Kako se ostvaruje određeno dejstvo.
I zato ovo što ste spomenuli vezano za pedagogiju je izuzetno važno. Ja mislim da bez obrazovanja ovaj svet ide, oprostit ćete mi na izrazu, dođavola. Drugim rečima, obrazovanje je nešto što nam omogućava da mi razumemo gde smo, šta radimo, i to ne samo u operativnom smislu, ono što danas se naziva skill education, vladanje određenom veštinom, već podrazumeva način šta mi stvarno radimo i šta stvarno želimo da postignemo. Šta vi želite stvarno da postignete kao medijski aktivista? To je sad pitanje, jel? Pa pitanje, retorički postavljeno pitanje. Mislim da je to retoričko pitanje ili stvarno pitanje? Stvarno pitanje. Pa stvarno pitanje, eto, ja sam zato i krenula od obrazovanja, zato što je meni jako važno da na neki način inspirišem mlade i uopšte sve nas, da se okrenemo opet ka tom istraživanju, ka obrazovanju, da se vratimo odakle dolazi ta reč teorija, šta ona znači? Ona znači posmatranje. Mi posmatramo svet, učimo o njemu i radimo, nešto radimo u tom svetu, koliko god to bilo ideološki ili ne ideološki, a da opet mora postojati neki kontekst ideološki unutar našeg delovanja, da prosto posmatramo u odnosu na tu našu sposobnost da sagledavamo koja je naša uloga. Onda ja kad razmišljam o aktivizmu, uvek bih se vratila na ono sa čime smo i počeli, a to koliko je važno da zapravo učimo stvari, da ostanemo otvoreni. Posebno u ovom trenutku kada je sve toliko ubrzano, neko jednom rekao, sad se već ne sjećam, da nikad neće biti sporije nego što je danas. Dakle, ide samo brže. I zato je nekako baš važno da se vraćamo na te momente koji nam omogućavaju usporavanje. Mi kada se zapitamo o svetu, mi smo automatski usporili. Ne može se brzo misliti o tome šta je svet, koja je naša pozicija u njemu i kako mi da se bavimo aktivizmom. Kada se bavimo aktivizmom, možda nešto čime bih i zaključila donekle jeste ta ideja odgovornosti, koja se opet nadovezuje na kritičko mišljenje, a to je da ne možemo izlaziti u javni prostor, da ne možemo raditi javne stvari bez svesti tome da svaka naša akcija zaista ima posledicu i da su sve stvari kojima se bavimo, znali mi to ili ne znali, itekako povezane sa drugim ljudima, a da je ključna stvar koja nas uči toj ravnoteži na kraju krajeva teorija, baš kao nešto čemu je važno da se uvek iznova vraćamo i čemu je važno da učimo mlađe generacije kao jednoj neophodnoj komponenti. To prosto suočavanje sa izvornim tekstovima, suočavanje sa našom frustracijom neznanja, suočavanje onda sa radošću kada nešto novo osvojimo i kada onda to što smo osvojili možemo da implementiramo u tom, u mom slučaju, medijskom i aktivističkom kontekstu. Da, pa mislim, nije samo otkriti ideologiju, nije samo preneti poruku, već je zapravo i suočiti se sa dejstvom, intenzitetom tog otkrića novog. I zapravo to dejstvo novog jeste izazov i verovatno razlog zašto radimo ovaj posao i zašto danas razgovaramo. Tako je. Pa ništa, možemo samo da podstaknemo tu novinu i radoznalost za novinu i hrabrost da zakoračimo ono što ne poznajemo. I da je preispitujemo i dovodimo u pitanje. Tako je. Ono što najviše volimo, moramo najviše da dovodimo u pitanje. Tako je. Mislim da je idealno da zapravo time i zaključimo razgovor i da sve što možemo dovedemo u pitanje, uključujući i inspiraciju koja nas vodi. Hvala. Hvala vam.